Dobro jutro još jednom i dobrodošli u naš prelepi rano jutarnji studio. Vreme da pokrenemo sa programom, tačnije krenuli smo, nastavljamo ga. Naš prvi gost, kao i što sam najavio, gospodin Miloš Ilić, ekskluzivno iz Dubaja nam se javlja. Pa hajmo da vidimo da li ga imamo na vezi. Miloše, dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. Pozdrav tebi i svim tvojim gledalcima. Svi su oni naši gledalci, Miloše, zato što si i ti ovde sa nama ovog jutra. Pre svega, Miloše, reci nam koliko je sati trenutno u Dubaju i kakvo vi to vreme imate? Trenutno u Dubaju je tu negde oko 7, malo, da, oko 7 sati trenutno. Polako kreću vrućine i tako da je svakog dana sve toplije, ali još uvek je, da kažem, lepo vreme. Fenomenalno. Nadamo se da će i tvoja pozitivna energija i nama ovde u Srbiji malo povećati temperaturu. Kod nas je trenutno kiša, pa te neki vetar, pa sunce i tako dalje. Ali, Miloše, ti si personalni trener, radiš kao fitness instruktor u Dubaju. Reci nam koliko si već dugo godina tamo i kako je krenula cela ta tvoja priča? Pa ovako, ja sam ovde nekih 6 do 7 godina. Kako je krenulo? Pa ja sam, recimo, kako da vam kažem, baš dugo u sportu. Prvo sam se bavio košarkom, zatim sam krenuo takmičarskim bodybuildingom i video sam sebe u tom svetu. Kasnije sam video sebe kao trener, tako da sam želeo da pomognem ljudima da, naravno, da ostanu zdravi, funkcionalni i pre svega da izgledaju lepo. Da li je bilo lako za tebe da doneseš odluku da se iz Srbije preseliš u daleke krajeve kao što je Dubaj? Da li je to za tebe bio u početku problem i kako si se osjećao ti u tim trenucima kada si jednostavno doneo odluku da iz Srbije kreneš ka istoku? Pa svakako kao mladom čoveku nije lako da se odvojite iz poznatog okruženja i da krenete u nepoznato, ali to je jedini način ako želite da postignete neki uspeh i da ostvarite neke nove ciljeve u svom životu i ostvarite svoje snove. Tako da nije bilo lako, naravno, kao i svakom čoveku, nebitno gde god da je na novoj planeti. Šta god krenete nešto novo, treba vam neko vreme da jednostavno, što se kaže, stanete na noge, tako da nije bilo lako, ali je bilo je zanimljivo, bilo je dosta izazova, ali svi ti izazovi jednostavno mogu samo da vas ojačaju i da budete bolji nego što ste bili ranije. Rekao si iz poznatog okruženja, ako nije tajna, iz kog grada si iz Srbije i da li želiš da pozdraviš nekoga ovom prilikom pre nego što stvarno zađemo u srž teme? Da, ja sam rođen u Knjaževcu, to je istočni deo Srbije. Naravno, pozdravljam svoje roditelje, pozdravljam sve svoje prijatelje i sve ljude koji me znaju. I u Knjaževcu, i u Srbiji, i širom sveta, naravno. Fenomenalno, jedan veliki pozdrav i za naše gledalce iz Knjaževca. Miloše, kako je to sve izgledalo kada si došao u Dubaj? Dakle, nećemo da pričamo preko koga si ili tako dalje. Jednostavno, kako izgleda život jedne mlade osobe u Dubaju koja počinje da se bavi ovakvim poslom? Šta je to sve tebe snašlo u početku? Kakav ti je bio smeštaj? Da li si bio zadovoljan uslovima u kojima si radio i živeo? I ako možemo da uporedimo te uslove sa ovim sadašnjim uslovima, jer pretpostavljam da si izgradio sebe i lično i personalno. Da. Evo, što se tiče Dubaja, Dubaj je grad gde stvarno možete da napredujete u svakom smislu te reči. Dubaj je jednostavno tako neki sklop energije gde se uspeh stvarno ceni i poštuje. Tako da niko nije, da kažem,
zavistan i ljubomoran, već su ljudi stvarno motivisani i stvarno su inspirisani nečim uspehom. Tako da nečiji uspeh može samo da vam bude veća motivacija, da budete još bolji. Konkretno ja i moja žena naravno, svake godine napredamo, da kažem, sve više i više. Konkurencija je jako velika, postoji dosta veliki broj trenera ovde, naročito i Srbije, jer je naša zemlja sportska zemlja, ali iz inostranstva, tako da je konkurencija dosta velika i morate biti baš dobar i trener, ali i psiholog na neki način, jer morate videti šta je toj osobi zapravo potrebno, jer ne žele svi da treniraju baš toliko jako, tako da morate da procenite, da date osobi takav trening da opet ta osoba ima rezultata, a opet da nije toliko teško da bi im bilo na neki način i zanimljivo. Kada je reč o tvom radnom vremenu, kako izgleda tvoje radno vreme, recimo kako započinješ dan i kako je išla tvoja priča da se, recimo, možda si nekoliko puta promenio mesto boravka, da li si promenio stan, kuću, da li si se nekako obezbedio što se tiče toga da kažeš, e, sada znam gde živim, sada znam gde radim i sada mi je mnogo lakše nego u početku? Naravno. U početku, kada sam, sada trenutno radim kao slobodan trener, to jest freelance trener, imam svoje sopstvene klijente i moje žene i ja, tako da imamo svoje mesto boravka, to jest imamo naš stan gde živimo. Ranije je bilo smeštaj vezano za kompaniju za koju sam radio, smeštaj je bio odličan. Jedino što je bio, naravno, malo dalje, ali je bio stvarno na vrhovskom nivou. Svake godine, kao što sam vam rekao pre, napredujemo sve više i više, tako da svake godine je, da kažem, smeštaj sve bolji i bolji, trudimo se da napredujemo sve više i više. Dubaj je stvarno mesto gde možete da napravite veliki uspeh. Potrebno je mnogo truda i rada i odricanja, naravno, ali ukoliko želite da napredujete, možete u svakom slučaju. Naravno, nedavno postali smo i roditelji, tako da nam je, naravno, veći prostor preko potreban, jer naš mališa postaje sve veći i veći, tako da i ovaj prostor koji sada imamo je premali za njega. Čestitamo, bravo, svaka čast. Ko su ti klijenti i da li su oni rodom iz Dubaja, da li su to ljudi širom sveta, iako nije tajna, koje su cene tvojih personalnih treninga tamo u Dubaju, čisto da uporedimo sa ovim cenama u Srbiji? Da, Dubaj je multinacionalni grad. Naravno imam klijente koji su lokalci, to jest ljudi koji su rođeni i žive ovde, ali naravno imam i klijente koji su van Dubaja, koji su igrom slučajeva došli ovde zbog posla i imaju svoje poslove ovde. Moji klijenti su ljudi, uglavnom su poslovni ljudi, imaju svoje biznise i oni imaju svoju rutinu. Na prvom mestu im je naravno zdravlje, znači da ostanu zdravi i funkcionalni, a samim tim da izgledaju lepo, jer je u poslovnom svetu izgled i kako prezentuješ sebe jako bitan. Kao što si mi pitao u prethodnom pitanju, kako kreće moj dan, obično kreće oko 5, ujutru 6, sve zavisi. Danas sam konkretno pomerio malo treninge, ali uglavnom treninzi kreću od 6 ujutru, tako da sam zauzet skoro celog prepodneva, onda postoji deo pauze, na primjer od 1 do 3, i posle toga od 4 ili 5 popodne pa do 7-8 uveče su klijenti, kada isto neko voli trenira prepodne, neko voli trenira popodne, posle posla. Tako da skoro, malte ne ceo dan, sam zauzet radom sa klijentima. Naravno, među vremenu radim i sa klijentima preko interneta.
U pitanju su klijenti koji žele da poboljšaju svoj trening. Naravno, tu su i klijenti koji žele da promene svoj način ishrane, da poboljšaju svoje zdravlje ili da izgube masne naslage. Tako da, ceo dan je ispunjen. Uglavnom, kada nemam treninge, kući sam sa porodicom. Trening sa našim sinom je izuzetno visoko intenziteta, tako da kažem, ceo dan smo zauzeti, ceo dan je ispunjen, što je i lepo i zabavno, naročito kada radiš nešto što jako voliš i za što naravno živiš. Miloše, kada smo već kod klijenata, da li više... Da li se za tvoje usluge odlučuju više muškarci ili žene? A evo, recimo, danas je i Svetski dan bezbednosti i zdravlja na poslu. Pa ko više obraća pažnju na to neko psihofizičko zdravlje, ako možeš da uporediš? Da li ljudi iz Dubaja ili ljudi ovde iz Srbije? Evo ovako, u Dubaju je sport jako bitan. To je, ovde je sport način života. Znači, postoji, recimo, svakog oktobra se celog meseca održava Dubai Fitness Challenge. Dubai Fitness Challenge znači da svakog dana, makar 30 minuta u bilo kojoj teretani, možete dodati da trenirate besplatno, bilo gde u Dubaju. Održavaju se veliki broj skupova, manifestacija, sportskih takmičenja. Tako da je Dubaj baš, da kažem, što se tiče sporta, razvijen na jako visokom nivou, i da ljudi baš ceni i poštuju sport, i to je jednostavno njihova rutina i način života. Pitao si me u prethodnom pitanju cene usluga. Treninzi se kreću oko 350-400 dirhama po treningu. Sve zavisi od, naravno, cene paketa. Koliko je to otprilike evra ili dinara? Pa, tu je negde otprilike stotinak evra je jedan trening. O, sitnica. Da. Da, mislim, ljudi ovde mogu da i da zarade, tako da ljudima nije problem i da daju, da kažemo, i malo više, da bi ostvarili svoje najbolje rezultate. Miloše, kada pričamo već o nekim standardima, kao što si ispomenuo, da li jedna prosečna osoba sa prosečnom platom u Dubaju živi bolje od jedne prosečne osobe sa prosečnom platom u Srbiji? Pa, ja mislim da da. Mislim da je ovde život malo bolji, naravno, a ovde je život malo i skuplji, naravno, ali naravno ovde su primanja veća i postoje toliko opcija da jednostavno ljudi koji stvarno žele da napreduju, mogu da napreduju, i to baš na velikom nivou. Tako da mislim da je za nijansu ovde po tom pitanju da je jako, jako dobro. I mislim da samo ljudi koji ne žele da naprave uspeh ovde ne mogu napraviti uspeh. Jednostavno, takvo okruženje gde jednostavno vidite da svako ko se trudi i radi i stvarno želi da napravi sledeći korak u svom životu, može da svojim trudom i radom da napreduje. Dakle, to se sigurno odnosi i na ostale naše državljane koji trenutno žive i rade u Dubaju. Da li to znači da ti tvoju budućnost, pošto si oženjen, postao si tata, da li planiraš da ostaneš zauvek u Dubaju, a da u Srbiju dolaziš povremeno na godišnji odmor, ili pak u jednom trenutku i razmišljaš da se vratiš ovde posle ostvarenih ciljeva u inostranstvu? Pa svakako u narednih verovatno 15 godina minimum vidimo nas ovde. U Srbiju naravno dolazimo svake godine. Kada smo u prilici dođemo i više puta u toku godinu dana, naravno uvek smo ženi da dođemo kući, da vidimo i roditelje i prijatelje i naravno da budemo u pravoj prirodi. To je ono što ovde nedostaje.
Tako da za sada nas vidim ovde, jer stvarno radimo posao koji jako volimo i imamo klijente koji su jako, da kažemo, dobri ljudi. Tako da za sada vidimo nas ovde nekom vremenskom periodu, ali za dalje vidjet ćemo, naravno. Pa to najverovatnije, to je, evo ja sad računam prilike po broju tvojih godina, aha, još nekih 15-ak, 20-ak, pa možda i penzija jedna iz Dubaja, pa kad se vratiš u Srbiji to sve bude onako malo i lakše. Šta misliš? Da, penzionog fonda mislim da ovde trenutno nema, ali u toku su pregovori vezano za penzije. I to je još jedna dobra stvar, zato što se, da kažem, zakon uvek menja i gledaju da uvek unaprede zakon na taj način da odgovara ljudima koji su ovde stranci. Naravno, gledaju da bude dobro i za njih, ali gledaju da pomognu ljudima i stvarno, što sam rekao, cene trud i rad, tako da se svaki rad i trud nagrađuje. Miloše, stigli smo i do samog kraja našeg razgovora. Vreme je zaista brzo prošlo. Nadamo se da ćemo imati priliku i u budućnosti da razgovaramo sa tobom i o nekim drugim društvenim temama i da ćemo ostati u kontaktu. Evo, vrlo brzo, za kraj, kada se vraćaš u Srbiju i da li obećavaš da ćeš doći kao gost ovde fizički u rano jutro kada se budeš vratio? Trebalo bi avgusta da dođemo na godišnjem odmoru. Dobro. I obećam, naravno, doći ću u studio i bit ću rado tvoj gost. Super. Miloše, mnogo ti hvala što si govorio za rano jutro. Ja sam siguran da se našim gledalcima dopala tvoja priča. Želim ti puno uspeha i lep i prijetan dan. Hvala puno tebi, Joje, na priječenju. Prijetan dan. Nema na čemu.